kako je Nebojša Stefanović odleteo iz MUP-a i tako dalje, i Dijana Hrkalović, pa samo setimo šta su radili. Pa smo to zaboravili. Da. Pa smo to zaboravili. Hoćeš da mi kažeš da sa tim nema veze Željko Mitrović? Ima i tekako. Hoćeš da mi kažeš da nema veze Ceca? Ima i tekako. Pa kod nje u vrh sofre ili na vrh stola, kao što ja sad sedim, tako je sedeo Željko Nebojša Stefanović kod nje. Na svakoj slavi. Pa šta pričamo? Sada ne znamo to kako se dešava, šta. Oni su mu punili baterije. Naravno, i sad ne znamo to da se to dešavalo tako. Ma nije nego, pa svi znamo. Željko Mitrović, Nebojša Stefanović i Vučko iz Informera. I Aca Rodić iz Kurira. Pa Željko Mitrović vas baš dugo sabotira. Ma naravno, zato što mu smetam. Znači, oni su namestili igru. Da bi se ja i Vučić posvađali. Nismo imali ništa nepodeljeno u životu. Oni su namestili igru. I to je to zlo koje njemu non stop ugurava u točak, znaš, on taman krene čovek i to sve dobro uradi i onda se pojave njih nekoliko. Vlasnik i direktor Hype produkcije Saša Mirković ponovo se oglasio na svom Instagramu i bez dlake na jeziku raskrinkao malverzacije Svetlane Cece Ražnatović. Već je poznato da je srpska maćeha pretila direktoru Hype produkcije: Ceca mi preti preko bliskih ljudi, inače ozbiljnih kriminalaca. Ova gospođa mora konačno u zatvor. Saša Mirković je rešio da javno razotkrije pravo lice pevačice. Umesto da se sama prijavi, konačno sebi olakša dušu koliko je sve ljudi izgubilo živote zbog nje, ona peva u filmu Džeju, a njegovog brata Arkanu. Ajde, Ceco, karijera ti je pukla, svi znamo ko si ti. Ne predstavljaj se više da si dama jer živiš i dalje od kriminala i fudbalerčića koji ti daju lovu, kao na pozajmicu posle obrađivanja u tvom krevetu, napisao je Mirković na svom Instagram profilu. Sigurni smo da se Mirković neće ovde zaustaviti, već će nastaviti da iznosi sve dokaze koje ima iz Cecine kriminalne prošlosti. Direktor i vlasnik Hype televizije istoimene produkcije Saša Mirković otkrio je da su lišeni slobode počinioci gnusnog nedela kada je zapaljen automobil naše medijske kuće. Mirković je putem društvenih mreža izrazio zahvalnost Ministarstvu unutrašnjih poslova. Hvala MUP-u Srbije 5. odeljenju na predanom radu i tome što su pronašli neposredno izvršioce paljevine automobila Hype TV-a. Sada će se lakše ustanoviti i ko je naručilac ovog terorističkog dela, napisao je Mirković na Instagramu. Podsjetimo, 14. februara u večernjim satima lice je zapalilo automobil Hype televizije ispred zgrade naše medijske kuće. Saša Mirković nedavno je u podcastu The Cast govorio o neljudima koji su se odlučili na ovaj teroristički čin. Sad ponovo ojačao Mirković: ajmo sada i Hype, ajmo sada opet da udaramo. Izvolite, udarajte. Ja se ne bavim politikom, nikada se neću više baviti politikom i nikada više neću da ulazim u politiku. Mogu da nekog podržim ili da ne podržim, da kažem ovo je dobro, ovo nije dobro. Neću nikom da se šlihtam za njegovo političko delovanje, jer ja smatram da ja radim dobro svoj posao, da imam mnogo uspeha u svom poslu i ne može da me pobedi niko u mom poslu. To je dokaz da, evo, moraju da pale. A šta rade? Hapsili smo ga, nameštali smo mu afere, sve smo radili. Ajmo da mu zapalimo auto, rekao je prvi čovek Hype-a. Šta ćete dalje? Sledeće je to. Ajde da ga ubijemo. A što je zapaljen auto meni i Hype-u? Dajte mi odgovor, ljudi, zašto? Dođite i kažite. Evo, zapaljen je auto zbog toga i toga. Ja ću da kažem jeste, rekao je Saša Mirković, na što je voditelj Dejan Dragović rekao razloge što pričate istinu. Ajmo sada da analiziramo malo sve ono što se dešavalo prethodne nedelje. Naime, čovjek je preminuo, desila se komemoracija, desila se sahrana u četvrtak, desilo se tamo padanje u nesvest, dolaženje u bluzama koje se provide od strane tih istih, da nazovemo, vedeta njegovi, koje su njegove lažne vedete, jer srpska maćeha je njegova možda
prijateljice i tako dalje, inače nije i on lansirao u svet, nego znamo ko, umesto da se seti da vrati ogrlicu ili ogrlice koje je dobijala koje su skidane sa vratova, da vrati porodicama od kojih su otete, one sve vreme morališu nešto, ili Marija Šerifović, koja drži govor, zato i kažem da je licemerna, koja drži govor kao da je poznavala čoveka ili ne znam kakvu je karijeru napravio i tako dalje. To su sve licemerne i jadne stvari. I oni žive u lažnim svojim, pre svega, životima, u svojim bahanalijama, u svojim neartikulisanim pričama, jer sve ono što su radili je nenormalno i nemoralno. I oni to odlično znaju da ja to znam. Znate i vi mnoge stvari, ali ja znam detalje. E sad, umesto da 24 sata odlože svoj nastup za sledeći vikend i tako dalje, one su brže, bolje pohrlile ova u Stožice, ova, ne znam, u Zagreb, ova treća u Aranđelovac, da drže nastupe. Prvo su držale govore na komemoraciji, a onda su držale nastupe, sve srećne skakući po binama, i onda mi pričate o tome da su one njega volile. Za razliku od njih, ja nisam licemer, i ja kažem, ja ne mogu pokojniku sve najlepše, jer je čovjek bio mega prevarant, i nikada neću da kažem o pokojniku sve najlepše, zato što imam svoj stav o svakom čoveku. I vi možete da imate stav o meni, ja tu neću reći ništa, možda se nekima ne sviđa što ja govorim istinu, ali je to mnogo iskrenije i poštenije nego da vam pričam iza leđa, kao što i radim stvari iza leđa, kao što su to navikli da rade ovi iz takozvanih produkcija. Ili zašto nije neko od njegovih pevača koje je tolike izmislio, zašto nisu otkazali nastupe? Zašto nisu otkazali nastupe? Zašto nisu ispoštovali svog direktora? Pa zato što ga mrze više i mrzili su ga više nego bilo ko na svetu. Eto, to su iskrene stvari. Znači, nemojte da ubijate glasnika zato što glasno govori, nego počnite da razmišljate o onom što se zapravo stvarno valja iza brega. Iza brega je Sodoma i Gomora, iza brega su i mnoge druge stvari koje se dešavaju u te dve kuće, koje se zovu Pink i Grand. I zapitajte se gde šaljete i koga slušate i od koga pravite tolike zvezde. Nemojte da bude da posle nisam rekao. Saša Popović je preminuo pre 4 dana, a njegova dugogodišnja prijateljica Lepa Brena naišla je na brojne uvrede i komentare samo zbog jednog poteza. Nakon izjave saučešća, pevačica je za manje od 48 sati od smrti kuma objavila reklamu za svoj koncert u Ljubljani uz natpis Ljubljana spremni. I dok cijela estrada i veliki deo javnosti oplakuje jednog od najuticajnijih ljudi u istoriji domaćeg show biznisa, Sašu Popovića, njegova kuma i najbliži saradnik folk zvezda Lepa
Lepa Brena reklamira svoj predstojeći koncert. Taj potez je izazvao negativne reakcije među ljudima, ali reakciju Jelene Karleuše. U ovom slučaju mišljenja su podeljena i dok jedni misle da je Brena sigurno jedna od onih koja je svoj nastup trebalo da otkaže, drugi smatraju da je ovim potezom dokazala koliko je veliki profesionalac te ispoštovala svoju publiku, kao i da način na koji svako od nas pati jeste privatna stvar o kojoj ne treba polemisati. Inače, Brenina mlađa koleginica Tanja Savić se nedavno oglasila i saopštila da će otkazati svoj koncert u Kraljevu, koji je bio zakazan za 6. mart, kad će Popović biti sahranjen. Ovako je uvek bilo kada bismo se sreli. Bio si mi ruka podrške na početku mog puta. Prvu moju pesmu kada si mi pustio da čujem, dotrčao si kao malo dete i toliko si bio ushićen i ponosan. Koliko si bio uzbuđen, čekao si moju reakciju, a meni je sve govorila sreća na tvom licu. Napisala i dodala, pamtim svaki savjet koji si mi dao i zahvalna sam ti na ogromnoj podršci kroz celu moju karijeru. Ponosna sam što sam imala mentora kao što si ti. Nadam se da ćeš se konačno odmoriti, a tvoje mesto ovde niko neće popuniti. Žao mi je, imao si još mnogo toga da daš. Moje iskreno saučešće porodici, napisala je Tanja.
posle dužeg vremena nismo vas dugo videli. Koliko volite da pevate za beogradsku publiku? Prije svega dobro večer, hvala. Pa, ja ne pjevam sad za beogradsku publiku, ja pjevam dugo godina. Kako je, ali to je karijera moja duga da ja nisam neki pjevač da moram pristati da ja nešto tih koncerata puno održavam, ali družim se sa publikom svakako iz Beograda, iz čitavog regiona, tako da to je moj posao i zadovoljstvo svakako. A kada dođete u Beograd, da li postoji neko mesto koje uvek posetite ili nekog konkretno neko osobu, prijatelje, šta ne propuštate nikada? Pa vidite, ja imam puno prijatelja i kolega i drugova i saradnika u Srbiji, konkretno u Beogradu, ali kad bi sad nekog pominjao, dugog da ne pomenem, malo je to nezgodno. Tako da stvarno meni je zadovoljstvo. Svi znaju koji se sa mnom druže, koji imaju kontakt sa mnom, znaju da ja nisam osoba koja volim nešto pričati da bi neko čuo, nego jednostavno takav sam, ja govorim istinu i volim doći, osjećam se onoliko koliko vrijedim kad dođem u Srbiju. Pomenuli ste sada to da ne pevate toliko možda koncerte, ali šta vam više prija? Da li nastupi ovako u kafanama ili privatna veselja? Pa dobro, privatna veselja, nisam ja pjevač svadovski, ja sam čovjek koji je napravio karijeru, ali imam osjećaj da mi je to nekako
približnije, nekako sam sve u toku, znate, ja tu sam sa publikom, sa ljudima i to je publika koju ja pjevam, nisam, ali jednostavno koncerti ja držim, ja sam baš ove godine imao nekoliko koncerata koji su baš uspješni, i od Bugarske i od Bosne, nažalost nisam u Srbiji, ali to tek sad radim u planu i to je dobar veliki koncert. Nije problem napraviti koncert, problem je da taj koncert bude nešto što bi ipak trebalo ostaviti neki pečat za nekoga ko se bavi ovim poslom i koga publika voli na taj način koliko ga voli. A koji bi prostor vi prosto volili u Beogradu? Ja ne bi veliki prostor, ja sam upravo o tom razgovarao i ne bi veliki prostor, mislim da je to Sava centar, pošto je to jedan predivan prostor i ja volim nekakvu blizinu publike, da mogu da komuniciram sa njima. Na koju pesmu beogradska publika najviše reaguje? Da vam pravo kažem, ja to ne znam. Ja to ne znam, puno ima mojih pjesama, da li su one hitovi ili su samo pjesme one koje publika voli. Sad vi to odlučite šta sam ja rekao, ali puno ima mojih pjesama koje publika voli i eto, to je meni zadovoljstvo. Dugo godina radim ovaj posao, ja ne mogu nametnuti nekome, mene nema u medijima, ja nisam osoba koja pravim neke skandale pa da bi ja nešto napravio svoju neku popularnost, ne kažem ja ni za moje kolege, Bože sačuvaj, nego jednostavno ja sam u nekom svom svijetu i hvala Bogu i takva mi je karijera u suštini. A zašto ne volite toliko da se družite sa medijima? Šta je razlog negdje? Ne, nikad ja nisam problema imao sa medijima, nikad u životu, nego jednostavno nemam ja menadžere, ja nemam osobe koji bi zvale sve medije da pričam ja nešto. Ja uvijek meni su mediji i novinari uvijek dobro došli, ja nikad nisam imao ni jedan problem sa medijima i meni ne smeta. Što me god pitate, ja ću vama odgovoriti. Da, ali zašto se onda ne pojavljujete češće? Pa nema me kad radim, šta da radim. Evo, došao sam večeras tu i vrlo rado sam se odazvao i uvijek ću se odazvati. Recite nam, koja je vaša pesma negdje vas najbolje opisuje? Da li biste mogli opisati? Ne bi, stvarno ne znam, to je isto teško pitanje, ja imam dosta pjesama, da li ja njih možda doživljavam nekako? To je nešto drugo, ali ja nemam ni jednu pjesmu koju sam ja napisao nešto baš da bih rekao da to je autobiografska pjesma, ne. Ja sam zadnju moju pjesmu koja se zove Sin snimio iz razloga što, evo prvi put sam i danas dobio mog sina da dođe u Beograd sa mnom. I tako mu je lijepo i baš se oduševio. Inače ga ne vodim na moje nastupe. On ide škola i to, tako dalje. I ta mi je pjesma nekako, mislim da se izdvojila kad je u pitanju neka privatnost, kad je muzika. Koja vam je donala najviše zarade? To vas zanima. Pa dobro. Na sve odgovarate. Venčanica bela mora proći s nama preko sela. Dobro. To je ta pjesma koja je najviše donijela uspjeha i karijera je na neki način krenula u tom momentu, u tom periodu i svakako tiraž kakav je bio tad, veliki tiraž bio. Ja sam pročitala u jednom intervju da ste rekli da ne volite toliko da se družite sa svojim kolegama. Kako im moguće uopšte možda ne? Ne znam da li je to je neko, ne, moje riječi to nisu. Moje su riječi samo da se mi ne družimo. A da ja ne volim da se družim, nije mislim. Ali onda to znači da ne možete da stignete? Ne ja, nego svakog od mojih kolega upitajte i pitajte u stvari koliko se mi družimo. Ne družimo se mi nešto posebno. Znate, mi se družimo ovako kad se nešto desi, ne daj Bože, pa na koncertima ili negdje neke emisije družimo se, a da mi se nešto kao, ja ne znam kako ovdje, jer ja ne živim u Beogradu, ja sam davno živio u Beogradu, sad sam u Njemačkoj, ali jednostavno ja nemam sad priliku da kolege moje, da se sa njima susrećem sem na nekim nastupima ili na aerodromu ili tako dalje. I nemam ja ništa protiv, ja stvarno nemam nikakav problem ni sa jednim mojim kolegom. A da li to znači da možda nema baš pravi prijateljstva? Pa mislim da ne. To ima, ali to je moje mišljenje, ali neko sa mnom. Ne, ja sam iskren, ja nemam, ni sa jednim kolegom nemam problem, niti ću imati, nemam razloga. Ja imam svoj stil, manir, takav sam kao čovjek, Bože moj. Bliže se 8. marta, koliko polažete generalno na takve praznike?
A dobro, to moraš biti džentlmen u svakom slučaju i da li ja polagao nešto, ali zna se 8. mart. Kad nemaš roditelje, imaš nekoga s kim živiš, ko ti je svakako, meni je najdražiji nekog s kim ja živim i to su stvari koje se moraju. A da li ste možda ispratili, pošto su to neke mlađe generacije, takmičenje za pesmu za Euroviziju? Nisam čuo, momka sam vidio neko večer i jako mi se dopao, poseban je. Malo prije sad kad ste pomenuli, htjela sam se vratiti samo na pitanje, verujem da ste kroz svoj posao i dugogodišnju karijeru sretali razne ljude. U kom trenutku vi kažete sad je dosta i nekako te toksične ljude spotujete da udaljite od sebe, da kupujete lošu energiju? Gdje je vaša granica u tom smislu? Znate kako, ja se ne dodvoram nikome kad je moj posao u pitanju, jednostavno mislim da meni na nastupe i ne dolaze takvi ljudi. Ali kakvi su vašeg života lično? Pa nemam ja ne volim kontakta imati sa tim ljudima, mislim, oni imaju svoj život, imam svoj. Može se desiti pa neko dobacuje, priča, nisam ja baš cvječka, imam ja i jezika, imam i sposobnost da ja odgovorim takvim ljudima, nisam nikad problem imao. Mene pravi ljudi, pravi mangupi, kad moram reći tako, to je baš, šta ćeš, to je tako. Oni mene cijene i vole, znaju da Šerif Konjević u životu ne zanima ga ko se čime bavi, otkud je, šta je čim. Znači ja imam svoj posao i volim sve ljude na ovom svijetu. A kako izgleda jedan vaš dan kada ne radite? Pa šta, mislim... Znamo da dosta volite vreme sa porodicom. Od restorana do restorana, mislim, malo druženja sa nekim mojim prijateljima koji nemaju veze sa ovim mojim poslom, to je to. Malo priroda, šuma, kvadovi, more, malo. Eto tako. Danas je za sve naše, odnosno vaše kolege iz Srbije, a i širom regiona bio današnji dan, znate da je danas bila komemoracija sahrane Saše. Znam, ja sam u toku od početka sve, meni je jako žao, taj čovjek bio moj prijatelj, ja sam ga volio i družili smo se i u Opatiji. Nažalost, sve to što se izdešavalo, to je Božja volja i ako nešto treba da se desi, ne može se promijeniti. Ja stvarno iskreno saučešće porodici i svim drugovima koji ga doživljavaju onako kako mislim da treba doživljavati jednog velikog gospodina, jednog čovjeka koji je puno pomogao svim ovim. Meni nije niko pomogao, meni je pomogao publika i ta situacija, ali on je svim pjevačima pomogao, ja to znam i ne bi o tome. Oni će to vjerovatno reći, ako su iskreni, to je bio veliki čovjek. Neka mu je laka zemlja i slava mu, kako god ko kaže, ja mogu svakako, ja sam čovjek iz naroda, to je to. Evo, recimo još što se mi što mi kraj, da kažete šta, jel da pripremate neke nove pesme? Pa radim ovih dana malo nešto, neke kavere, to su me na neki način zamolili moji fanovi da neke kavere ponovo odradim, pošto je navala ovih novokomponovanih pjevača, samo rade te kavere i uzimaju i bez pitanja, ali Bože moj, neka. Kako to komentarišete? Pa nikako, mislim, to je meni bez veze, mislim, stvarno praviš karijeru na nekome, to je isto kao da, mislim, ja sam to sve platio, ne ja, nego svi mi. A koji ste kavera profitira? Da li ti autori, vi kao izvođač? Ne, možda autori nešto, sve to nije bi, samo profitira onaj koji je snimio, taj pjevač, jer kako bi se drugčije čulo za njega ako ne snimi kavere, jednostavno, to je za njega nešto, ono što kažu, kec na 10. Ali možda i ta pesma postane? Ne može, ona je već postala. On ne bi snimio ono što nije postalo hit. Pa nek snimi neku moju staru pjesmu, još Šabanovu prije, što je, nek to snimi, neće.